Selekcija Gwangju Evergrande do 16 godina po prvi put trenira u Srbiji. Iako im ovih dana vreme ne ide na ruku, veoma su zadovoljni svojim prvim boravkom na Zlatiboru. Gwangju Evergrande smatra se najpopularnijim klubom u Aziji, u značajnoj meri zahvaljujući i činjenici da su prethodnih godina u svojim redovima imali poznata fudbalska imena iz Evrope, što na terenu, što na klupi. Međutim, i pored toga, slika o ekspanziji kineskog fudbala kakva se stiče u Evropi kažu da nije previše realna. Mada, サッカーがこう一番のスポーツではないんでね、やる子供たちちょっと少ないですけど、ちょっとずつ増えてきてるんでね、これからが楽しみ。